ćemo da demonstriramo montiranje i rasklapanje kaveza za boravak golubova na takmičenjima. Kavez je predviđen za 3 sprata, znači za 3 ekipe golubova. Ovo je donja strana u kojoj se nalaze 4 rupe za 4 tiple na koje se postavljaju gornji delovi, to jest poleđina i bočna strana. Idemo odmah na poleđinu, to je sledeća stavka. Poleđina koja je spojena sa bočnim stranama šarkama se montira, znači istovremeno sa bočnim stranama, u ove rupe sa tiplama, u ove postojeće rupe. Dakle, ovde sam postavio evo 2 rupe, 2 tiple i evo su ovde još 2 tiple. Jedna je na levoj strani bočnoj, druga je na desnoj bočnoj strani. Čim smo to postavili, zatežemo i učvršćujemo bočne strane sa ova 2 mehanizma. Znači, ovo je već polovina urađena. Sada ovde stavljamo 3 rešetke, onda ide prednja strana i na kraju gornja strana. Idemo rešetke na kojima, podovi na kojima golubovi stoje. Ovo je gornja, ovo je srednja rešetka i na kraju donja rešetka. Sada se postavlja prednja strana, ovako, na kojoj se nalaze takođe tiple, 2 koje idu u gornju ploču, 2 tiple koje idu u donju ploču, dole, i ovde 2 tiple sa strane koje idu u ove bočne rupe, u bočne strane. Znači, prvo se ubode donja strana sa 2 tiple, potom se srednje našteluju i sada ostaje da se postavi gornja ploča koja će da nalegne u ovih 6 tipli. Obrnuto. Evo su 2, 4, 6. Sve to se učvrsti sa ovim mehanizmom za zatvaranje sa jedne i sa druge strane. Na kraju ide postavljanje ovih dasaka za čišćenje koje služe za izmet koji pada na njih kroz rešetke. Dakle, ovo je kavez koji je sada gotov. Sad ćemo da prikažemo kako se taj kavez rasklapa, takođe za minut 2, obrnutim redom kao kod sklapanja i rasklapanja puške. Znači, prvo se vadi ono što je postavljeno, to su ove daske. Potom se skida gornja ploča. Potom se skida prednja ploča. Zatim rešetke. I na kraju ono osnovno, to je poleđina sa ovim bočnim stranama. Ono što je važno reći, to je da se ova poleđina sada može lepo sastaviti, da bude usko, svega 4-5 cm široko, i kao tako može da se sastavi, da se postavi u gepek automobila i da ne zauzima mnogo prostora, što i jeste suština svega. Ovo je prednja ploča. Potom ide gornja ploča, rešetke,